Dame i gospodo, pročitao sam ovo i ne znam da li je to realnost ili stvarnost. U izgradnji milenijuma učestvovala je cela privreda opštine Vršac. 40, ako ne i više firmi. U izgradnji milenijuma učestvovala opština. Prodavala je svoje lokale i garaže da bi pare ulagala tamo. Učestvovao je i Dede Or. Rajko zna to najbolje. Ja imam neki iznos, a možda nije taj, možda je veći. Učestvovao je penzijsko-invalidsko osiguranje, fond republički. Ne znam posle toga kako je to fondacija stekla upravljanje nad milenijumom. A ne samo nad milenijumom, jer znam da je partija SPS u jednom trenutku učestvovala u izgradnji ili u formiranju radija, pa Vršac, pa posle toga više nije bilo vlasnik, nego bio je neko drugi. Ili Savez komunista, pravni sledbenik. Ja se pitam predsednika, pitam i upravnog odbora i predsednika opštine, pošto znam isto tako, a predsednik Skupštine je onda bio učesnik u tim rabotama zajedno sa gospodinom Barićem, koliko još lokala posle toga vlasništvo opštine je otišlo u fondaciju. Neka ova bude ponuda, to je moj predlog, ova ponuda bude proširena na vraćanje ih lokala i ostalog poslovnog prostora koje je ranije bilo do 2000. godine u vlasništvu opštine, pa posle na neki način prenet na upravljanje i vlasništvo fondacije. To je moj predlog. I ono što sam hteo da kažem, ovde uopšte nema u ovom dopisu i u ovom zaključku opštinskog veća. Da li se to vraća nazad bez dugovanja, bez potraživanja ili kako? Jer mora da se zna i koja su potraživanja, ako ih ima, ali nadam se, verujem da nema, ali znam da ima puno dugovanja. Da li će opština platiti te dugove ili neće? I još jedno pitanje, da li u ovoj celini centru milenijuma će biti kongresna sala i ono sve ceo kompleks tamo ili samo sportska sala? Hvala.